I dobrodošli ljudi u moj video. Danas ću igrati Brawl Stars. Igrat ću s Edgarom do 20. ranka. Zato što ću dobiti onda 50 blingova, pošto ja sad imam 798. Pošto ja imam 798. Ja ću skupljati i sad ću da vidim da li imam, na primjer, ovo sliče. Treba mi 60 gemova da bi mogla da ga kupim, ja imam 58. Ja ću skupljati sa blingovima da bi mi se skratilo na 58. I onda ću od 58 gemova da kupim to. I još sa blingovima, sve zajedno. Ću strošiti na skin od krova. Pošto mi je već maksimalan power. I onda ću moći da kupim ovaj skin. Kapetan krova. Pošto mu se on najviše sviđa. Neko mi je, odnosno najjeftiniji mi je. Mislim, ja ovim je jeftin, ali mi se ne sviđa. Neko mi je malo ružan. I sada ćemo da igramo s Edgarom. Da stignem, pošto ja već sa bazom i iz nekog razloga lovom. Sam stigao do 20. ranka. Odnosno sa bazom volim da igram, tako da mi za to nije ni čudo. Ali me čudi što sam to uradio sa lovom, mislim, čudi mi se i sada. Ali sam to zapravo uradio zato što se ova liga za trofeje se završava za jedan dan i 23 sata. To znači to je u ponedeljak, možda nije ni u ponedeljak, možda je u nedelju, bukvalno u 12 uveče. Ali ne, nije, verovatno u ponedeljak. I tad u ponedeljak ću verovatno da snimim šta sam sve dobio, da sam samo od dva bravara to dobio, tako da meni je to... Ali neću verovatno ni puno blingova dobiti. Tako da ajmo sad da se prebacimo da igramo. I da krenemo da igramo, ali pre nego što krenemo, opet vam kažem, odnosno pre nego što krenemo da igramo, ako hoćete da budemo prijatelji u Brawl Starsu, uzmite i ukucajte samo ovaj kod, zeleni kod koji piše Your ID i onda piše kod. I kad završite s tim kodom u ovoj igrici, onda da znate ako se neki vaš prijatelj bude zvao Little Low, to sam ja, zato što kad sam dobio nekog lova, previše sam se obradovao i onda sam se nazvao tako. Tako da znate, a sad ćemo da krenemo da igramo. Ovo je već teže. Zapravo nije. Nije teško. Tu mi je Dynamite. Jaa, neee, što ima star power da skoči. Vidiš što je već jedan Edgar ubio drugog Edgara. Ja sam iz nekog razloga Edgara prezvao Edgar. Sad ne veram da mi je sad ovo dobra ideja da napadnem baza. Tako je, Edgar. Neki tamo zove Edgar. Njega nije zanimao šta je pored njega. Mislim, baz je malo jači. Ali ne mora da znači, možda Edgar nekada bude jači. Možda, na primjer, da Edgar bude na maksimalnom poweru i baz na maksimalnom poweru, ali ne zna ko bi tad pobedio jer je to malo previše. Au. Ne. Nemoj šali. Ja, da vam videla. Ne znam kako. Sad će se zove.
Nézzünk el, hogy ki van. Na, bőlem jött azt, hogy Edgar Kaiser jellágon. Tudnáci kakad, na, primera, ja sad igram. I gore mi piše uzvučnik internet, kao da bagujem. Zato što onda svi igrači se mrdaju, ali meni stoji u mestu. I ja kad krenem da igram na napred, čikica mi stoji samo ovako. Ja ako idem na napred, samo će mi stojati u mestu i uvući će me na nazad. Mada sam ja Edgara dobio još na početku zato što ja nemam grifa. A grif je, on se dobio kad ulazi za 15 dana za redom, za redom ćete će vam dati da birate skin grifa ili Edgara. Ja vam preporučujem Edgara jer grif neko ko je sad on puca daleko. Ali vam je bolji Edgar jer, na primjer, gledajte kako ja igram s Edgarom. Da, ono mogu nam da prvi se prvi. Jer ono ima besmaće munice, to je kao Hank. Pokazit ću vam koliko sam ja volao Hank. Mislim i sad ga volim, ali više nije toliko. Koga sad bi napadio? Poco ili Nitu? Ili Amber? Prvi. Mada, ne vjerujem. Dobijem bar bodo. Prose. Može da prekinem da klikam playdown. Pa približavam se ja polako. Sad ako... Zadnji put pobedim, dobijam star drop, tako da poželite mi sreću, neko da bude legendar ili neko tako dobar. Ali mi je bolji mitik zato što na mitiku su vam veće šanse da dobijete skin. Odnosno ne brawlera, nego skin za njega. Naprimjer kao je Leon vidjet, on ima skin za da je pat. Šta god je ovo. A sad ćemo staviti ovu. Ja ne, na pogrešno mjesto ti stavio. Da. Ne. Bye bye! On je meni rekao bye bye. Bukvalno. Možda ja nisam ni vidio da on to je, da on je imao tu stvar. Sada sam ja iskoristila. Može. Svidio mi se. Čekaj, ja sam dobio spray. Za ko? Sada će vidim šta ovo. Dobio sam Hooper Time. Odnosno, pre nekoliko dana sam igrao neku... I dobio sam Hooper Time Star Drop nekako. Tako da ću sad da vidim... Šta je to? Spray. Gdje su ono što ga ima? U obim. Ne... Ovo mi se malo ne sviđa. Pre mi se sviđa ovaj sa Hooper Time. Ja ne znam što je Brawl Stars prodaju u ovom kao shopu. Cooper Charles. Više ga ne prodaju, ali pre ga prodavu. Ali ovo mi je najslađi skin. Mislim, ne sviđa mi se Dynamite, ali ne bi mi sviđa ptica kao Dynamite. Odnosno, previše mi je slađa ptica nego ovaj Dynamite. Neko mi je čudom, biti mi više na... Neku stvar koja je, kao da mi je otišla ptica na djubrlište i samo ga napravila. Tako da ću ja da nastavim da igram s Edgarom, a vi uživajte dok mi gledate videove. I sada ću, vjerovatno ako pobedim,
stići direktno do 500 bodova. Znači dobiti nekako 50 bingova. I onda će imati 840 bingova. Ne znam što će se desiti. Ага, кров. Добре. Ага, фитце, давай, гарабил. Е, добил съм 5 бодове. Само ще едам да будам 4-то место и супериш. Добил ще 50 бодове, има ти 848. Нисам опет сигурен. Ali verovatno, verovatno. Squeak. Njega bi ja volao da imam, ali mislim usvojiću ga valjda nekad. Ali nije mi nekako toliko... Mislim da ovdje možda vam pita tako. Nemoj, molim te ma. Super. Mač, kada me čuje. Ali kako će ja sad odavde da stigu? Eto, ovo je superiška. Jer se Squeak bori sa nekim, ali ne znam s kim. On bruništava čest. Još ja gledam što je ovo. A ne, on ubija Mortisa. Ja da nisam ni vidio Mortis. E, kud ne dobu kod mene Mortis. Nisam znao da ću da ispadnem, ali... Oće onako. Mislim, barem mislim da ću da ispadnem. Ako ne ispadne on. Da, kao što sam mislila. Svo troje imamo bus. E, kako sam se dao da sapio? Nisam ti puno furu. E, ja sam. E, super. U, dobio sam 30. Ja nisam znao da ću ja dobiti samo 30. Evo, ja očekivao nešto više. Aj sad da vidim da li mogu da kupim. Wow, hardcore. Što nekad stvari moraju da budu ovako glupi? I kako će sada da stignem toliko daleko? Dobro vam da igram. A sa krovom ću stići sve, potružite se da imam najviše trofeja sa krovom. Jedva čekam da se zaobiše ova liga, power liga što da dajme. I onda ću lepo dobijem tonu blingova. Malo stojimo mesto. Šta? A Rosi iskoristila njenu deku. Pošto meni je ovom čošku, ja ću kliknem na ovo zeleno u desnom čošku. Onda ima neki kao štip pored mene. Odnosno, brani me neki štip. I onda kad me onako pucam i troše, opet, to je od Rose, to Rose urodi. I onda nas ono tako nam troše života i onda kad neko... Naprimjer, ja ostanem na 300 nešto tih kao života i onda ona samo klikne to dugme i ja ispadnem.
nu sada, nu sada reći. Ali ne znam samo kako ten stići do 500. Jeste da sam stigao sa njim već do 400, ali neko je teško. Ajde, zaći ću, šta mi je? Ovo se, šta? I onako i ovako ću dobiti trofej, zato što je... Ušao dan. Ajde, dođi, Rosa, ajde, dođi. I šta kad dođa se krije celu rundu. Kako je krije ovo? Ajde, tako, idi tamo u ono obrata. Ovo nisam očekivao, ovo je bilo samo onako odjednom. Uuu, dobio sam previše tih bodova, super. To je ništa. Dobro, pa sam dobio toliko bodova. E, pa ja ću uskoro postati... Try some snake oil extract. Mhm, baš će da mi dodaju. Treba mi 158, ja imam 58. Onda bi morao da odem u shop. Onda odem ovde. Skrenem skroz do kraja ovde. I onda bi morao da platim... 1199 para, samo da bih pokupio glupog barana. A to bukvalno mogu i lagano sam da dobijem bez para. Znači što dobijem... Dobro, nema. Ali da, ovdje ću dobiti 920. Već ih stižem sve, brale. Što služim igrom solo showdown, tako jeste da dobijem više bodova, ali mogao bi nešto da igram sa nekim igračima. Možda ne bi napadati. Ne, napadati ga, ali ne može meni ne da puta zovati. Ne, ne može da puta toliko da nešto, ne može da se malo da puta. Imam ga zato. Uje, da. Super, kako je vuci. Kako sad imam da koliko vuci da ovako puci? A koristi dardic, nego? Kako rač? To mi je neki od najčurnijih i najgluplijih. Zvukova koji krov ispusti. Razno se tu. Samo još malo bolim. Neću od tebe, neću. Oću kad ostane u finalima. Bye bye! Ovo je malo previše. Ali dobro. Pošto vidim da mi niko nije poslao friend request. Valjda. Da, kao što sam mislio. Onda ću igrati nešto drugo. Dual. Pa ne mogu. A da. To. Izabrat ću 100. Ah,
Szeretném, ja. Au. Ja, igrao sam sa ovim. Gledam ta chat. You looking at me? Mogu je njemu isto tako zubis. Ali ne baš tako. Hey, watch out! Kako on to niko jako puša? Ono sam trašio mi toliko bodova. Nije ni tu. E, sad ću ga vjerovatno sa maksimum pobediti. Aha. Bogom je umam da ga napadam sa maksimum. Ne umam. A nema šanse bre da ga pobedim. Sad mi je ostao samo stu. A sa stuom ga nikad neće pobediti. Sad neću pogotovo. Sad neću pobediti. Čekam ga ovdje. I onda kad on ovdje krene da probi, ja ću sam ga... Šta? Dobro. Ovo je glupo. I šta sad igram? Da, samo ću. Samo mi je ovo prostalo. Odnosno šta mi nije dosadno i kratko. I šta je kratko. I da, ljudi. Sljedeći put možda da mi pošli da krenemo quest, koče. Zato što onda možemo da igramo za ovu. Mislim što da ne. Možemo da igramo u parku, pa možemo da igramo u probao. Mene sve jedno što napravimo. Samo ne volim na primjer testu. Zato što u testu jeste da nekad pobedim, ali ne volim. Mislim, ja se ne volim tu mapu. Dakle, zato ja i ne volim i duo to da. Ma, ne hvala. Sad ću... I tako da znate. Ako mi pošlete friend request. Tako da... Ćao! Vidimo se u sljedećem videu.